Paterno, bilo igrača, stari, mladi, ili nas i ko pazi. I sad je trening, kaže prvo sastanak, najprije su podijeli, kaže evo vam novi oružar. Ko je oružar? Đerman. Kaže Đerman, dosta je ovoga nereda bilo, ja preuzimam sve. Pazite da vam ne bude sve na svome mistu, odmislit ću vas, kaže. Aj, dobro, Đerman, doži govor u pizdu, mater. Iza toga kaže tehnički direktor, drug braco preveru, novi trener, gospodin Leško, stari igrač, poznati half, on je trener, aj. A Leško je stao na plaži, dolazi na trening sa motorinom, ni naša, ni motorinom, pazi. Koza. I sam iđe u na prvi trening, ajde, zagrijali se lipo, igra se. E, sad je pitanje ko će prvi uteć treninga. A sve poznati lovci na treningu, moj sin. Ja prvi, ko će prvi odlazi, kada je Kulesan. Kaže Kulesan, za prvi trening mi je dosta. I napušta trening, po ure prije. I čarapa u čaju. Čuješ, prvi, čuješ ovo. A Đerman kaže, čim svršite treninga, bit će vam čaj na svom mistu. Sve na svom mistu, hoću da svak zna svoje misto, ti si tu, sve rasporedio u pišku. Hoću kopačke složene, hoću sve u pišku. Kao Oša Kuleca nesta prvi, iza toga je nesta odmah Brajica, Devivi 2,5 sekunde kasnije, tu mi nije mogao izdržati i on dugo, uglavnom njih su 14 rad. E sad se mi vraćamo u slačionu, odmah svi na čaj, naš, kao ono prvi čaj. E sad najvažnije ko prvi dođe na čaj, jer on pije iz one velike one. Kible, kaj iz kible je nageo. Prvi je nageo Brajica, nageo, kavaka kalceta prvi, ajme meni, velika kalceta je. Jer oni prvi popije po kible, a onima svima ostalima po kible. Jebe da arhive do zakljuka. Oša je sa ovo, kad nije to ništa, čekaj. I onda oni koji smo mi ostali malo duže, jebi ga na treningu, sve se smrklo se u pizdu mani. A Leško već ima goste čovječe. Leško pansion kaže, jao meni se jaši Leška, jao gospod, bilo je danas dobro, jao žuri mi se kao on tamo izdušene gume, obe one falu, obe pipe falu, obe. Nema oni kuraca oni, nema dužnik. Ventila. Ventila nema. Nema ventila, kura, izdušene gume, ajme meni ko će. Onda biciklu narame i na plažu, znaš ti šta, ovako svita prekorive, kura, on nosi biciklu. Ljudje u pizdu mati. A braco, ovako se dalje neće moći. Nije ovo prvi trening, pa šta će, koji ja mulcima ovdje sam, koji mi, ovo ćemo mi sve raštisit. I on ovaj potru se tušira, mi umući on kajapu, on se vraća. Kupio u Italiji nove espadrile, popišali mu se smrdu u pizdu mati. Obe popišane nove, najveća moja su bile espadrile. Prave nove, nema i po svi, obe popišane smrdu u kukuga. E sad koje, oni tražu kaj meni fali 50 dinara, meni 100 dinara, nema niko, ni dinara, sve je odmješeno po žepima, nema ni dinara više. E sad koje, sumnjaju da se broj kaj Kulesan je ošaran, ali malo zadnji nije nego Brajica prvi puta. Ali tu je i Devivi oša Dumo, ko će znat u pičku, oša Baraban jebate, Barabano oša, ko će znat koji te ukra? Skandal u pičku, svi su meni na Kulesan, ali kaj ga ti uvati u pičku. Kad ja najzad, mi se smijali se mi u pičku, obukli se, kad viđe uravili, šeta se Kulesan po marneti. Čuo sam da je bila neka gužba. Kaže, mi s ovom Mularijom, a Mularija su ti bili. Bio ti je Josko Rafaleli, bio je Baraban, Devivi, to su bili kada juniori upali, znaš, da bi. Pa kako ćemo mi s ovom Mularijom, ne možemo mi ovako naprijed. Prvi trening. Izdušili su glavnom treneru obe gume, bili su mu u ventile, popišali se tehničkom direktoru u espadrile, čaj, ne može se napiju pizdu, mati, kad se da u čaju piva, šoldi u žepu nema, ne možemo mi, ovo mora, oba uprava iznova, sastaj se, uprava iznova. Kaže Kulesan, ja s njima ne mogu trenirati, a ovo je to sve napravio, ali sad je glavno bilo, sad slušaj nastavak te večeri, to još nije bilo gotovo, e sad ima kino u 8 sati, i nizađu u kino, smijem se ja prekorive u pičku materno. Kulecan kaže, pa to su muci, kako su to oni mogli učiniti? Ko će zna kant imati, ima Baraban, Devivi, Brajica, Dumo, ne možeš ti nikoga obtuži, evo te. I ti. Neće, ja, neću se parati.